A ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna, ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispaljivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! Kako je moćno! Kelly, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? Smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. Ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. Pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte. Ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. Tako slatko. Okačit ću ga na vrata. I meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. Lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike.
Ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. Za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. Da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. Mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. Divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. Ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo. Jao, kakva vrućina. Ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. Kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete. A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Bako, pogledaj tamo. Šta? Pogledaj tamo. Što se tako dereš? Dakle, spremite za mene bombonu sa ukusom kole. To je lako. Nije problem. Šta je to? Vidi, bako, potrebna je Coca-Cola, mislim flaša kole. Čarobni nestana kole. Čak i bez ruku mogu. Vidi šta radi. Ups. Ne. Izvinite, kola je kriva za sve. Još jednom izvinite. Ok, vraćam se kuvanju. Trebaju mi bombone. Sipam puno bombona u flašu. A sad ću dodati tajni sastojak. Puno šećernog sirupa. Malo sam prosula, ali tako i treba. Sve ide po planu. Dakle, ostalo je još malo. Gotovo, završila sam. Ema, tegla se mogla razbiti. Ko to kaže? Od mene sve spremno. Ostalo je zatvoriti i promučkati. Shake, shake, shake. Završila sam. Hej. Ovo nisam planirala. Pusti me, flaša. Juj. Ema, je li sve u redu? Da, sve je super. Stavit ću to u led da bi se steglo. Šta?
Okej, i ja ću napraviti bombonu, ali po bakinom receptu. O, ideja. Stavit ću med u frižider da bi se zaledio. To će i biti bombona. Bako, gde ćeš? Ups, zaboravila sam. Hajde, kuvaj ti. U redu, gledajte kako se to radi. Mala je tražila bombonu sa ukusom kole, znači treba što više kole. A sad mi trebaju žele bombone. Sipat ću ih u vrelu kolu. I dodat ću malo šljokica za našu princezu. A sad ću promešati ovu zlatnu tečnost. To se treba raditi veoma pažljivo. Treba mi svaka kap. To je to. Završila sam. Wow! Hej, to nije wow. Gledajte sad. Bako, pridržite vilicu. Sad će vam otpasti. Wow, kakva je to magija? Je li to dim? Moja bombona je potpuno smrznuta i spremna. Joj, setila sam se. Sad ću i ja doneti bombonu. I moja bombona je spremna, samo što je jako hladna. I ja sam završila. Pogledajte. Prijatno, dušo. Wow, je li to sve za mene? O, medo, probat ću ga. Kako se rasteže? Baš ukusno. A šta je sljedeće? O, zlatna kola. Također ukusno. A sada ti. O, unutra su bombone. Probat ću. O, da. To je ludo ukusno. Pobeđuje sestrina bombona. Juhu, pobedila sam. Želim bobicu. Ne diraj, a ni ti isto. Odlučila sam da želim vafle. Biće urađeno, gospođice. Okej, pokušat ću. Vafle, to sigurno znam. Stanite, ja sam prva. Napravit ću najbolje vafle za svoju nuku. Brašno, mlijeko, šećer, maslac i mešamo to sve. Jeste vidjeli kako mogu? Bako, to je prošli vek. Sad se sve može uraditi uz pomoć tehnike. Šta? Ja ću brže. Hajde, bako, hajde. Navijem za tebe. Baš ste smešni. Okej, ubrzat ću se. Ali, kako to? Mogu ja brže. Hajde, bako. Jel, baka se slomila. Jel sve u redu? Jeste. O, moje testo već spremno. Obične vafle? Ne, to nije za mene. Boje su najbolji prijatelji svakog kuvara. Uz njihovu pomoć napravit ću najljepše vafle. Vafle boje duge. Zapamtite to. Pa dajte, učinit ću sve bolje i lakše. Što bih čitala recepte kad postoje gotove suve mešavine u koje samo treba dodati mlijeko i promešati. Ostaje samo da se spremi. Ostalo je malo sačekati i gotovo. Savršeno. Probat ću malo da bih bila sigurna da je to ukusno. O da, fantastično. Ema, zapravo spremamo za malu Margot. I moja vafla je spremna. Baš je lepa. Sad treba staviti sve vafle na tanjir i dodati borovnicu. A dugo je nisam jela. Bako, je li to jedeš borovnicu do teta? A ne, sve ide u moj jelo. O, šta je ovo? O, javorov sirup. I njega ću dodati sve najslađe za moju nuku. I posljednji dodir je mirisna nana iz moje bašte.
Kakav je to zvuk? Kako ukusno, ne mogu da stanem. A jao, ne brinite, još mi je ostalo testo. Evo, gledajte. Što? Nema više? Što da radim? A ja sam ti rekla. U redu, sad ću smisliti nešto. Da vidimo što je u mom rancu. Bundeva? Ne. Popit? Mislila sam da sam ga izgubila. O, Hagi Vagi. Kako je zabavan. Ali ni to. O, našla sam. Ovo odgovara. Sad ću skuvati rezance. Šta si izmislila? Čekaj. Eto, sve spremno. To nije ništa gore od testa za vafle. Čak i malo ostalo za mene. Pa, valjda je sve spremno. Stavljam na tanjir. Odlično. Joj, kako smiješno. Joj, vi ste amateri. Moje vafla je već spremna. Ostaje da dodam završne detalje majstora. Dodat ću još i male slatke oblake. Tako je. I malo ovdje. Sad sipam šarene konfete. To je to. Ja sam najbolja. Završili smo. Prijetno. Odlično. Jako sam gladna. Prvo ovo. Baš ukusno. Želim još. A šta je ovdje? O, moja omiljena borovnica. Probat ću. Jo, to je ludo ukusno. Borovnice i vafle su najbolja kombinacija. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, sad ću probati. Uj, odvratno. Dakle, bakine vafle su najbolje. Je li neko sumnjao? Najbolja sam. Branim se. Joj, pazi se. Hej, imamo izazov. Sada želim krofnu. Slatku krofnu. Spremna sam za kulinarsku bitku. Oreo i Nutella? Šta? Hoću ja, daj mi. Ukusno. A sada spremaj. Dodat ću malo Nutelle, u stvari malo više. I Oreo sipam to sve u kesu. I počinjem da mrvim Oreo kolači. Joj, šta se tamo dešava? Emma, stani. Udri još. Eto, sad imam mrvice. A sada mi treba... O, ruka, da, promešat ću sve rukom. Probat ću. Baš ukusno. Okej, nastavit ću da spremam svoje krofne. Najbolja sam u tome. Sva deca vole moje krofne. Samo pogledajte kako su lepe. I što je najvažnije, ukusne. Oduvek sam volela krofne sa šećerom u prahu. Šta još treba? A ništa, to je savršena kombinacija. Super bako, ali moje jelo je bolje. Krofne su već spremne. A šta je kod šefa? Kod mene, kao i uvek, sve genijalno i ukusno. Savršena okrugla krofna. Sve krofne treba iseći na pola. A zatim treba uzeti slatki sirup od jagoda. Krofna nikako ne može biti bez punjenja. A sada treba spojiti dva dela i to je to. Krofne sa punjenjem su spremne. I završni dodir. Uzet ću topljeni marshmallow i napravit ću glazuru od njega. I ne smem zaboraviti na konfete. To je najvažniji deo. Učite od mene dok vam pričam to sve. Fuj. Sve sam zapamtila, hvala. Ali ja ću svoje krofne ukrasiti Nutellom. Sve je spremno. Prijetno. Odakle početi? O, uzet ću ovu. Wow, prelepo. Naravno da je prelepo. Dakle, sad ove krofne podsjećaju me na oči. I ove su ukusne.
Hvala, dušo. Idemo dalje. Ovo izgleda nevjerovatno. Jao, i miris je divan. Pa to je Nutella. Obožavam je. Biram sestrine krofne. Da, ponovo sam pobedila. Čekajte. Juhu, pobeda. Spremite mi kajganu. Da, jedu mi se jaja. Ništa lakše. Šta? Pa dobro, pokušat ću. Bako, ne spavaj. Da, ja? Ne spavam. Sve sam čula. Uzimam dasku, papriku i majstorski je sečem nožem. Sad uzimam kružići paprike, sipam ulje u tiganj i razbijam lepo pileće jaje. Odlično! Shvatila sam. Sipam ulje. Puno ulja. Čekaj, šta to radiš? Nemoj toliko sipati. Sad mi treba jaja. Imam ovakva lepa. I razbijem ih u tiganj. Ljuska nije potrebna. O da, odlično mi ide. Ups, izvinite. Kajgane je najlakše jelo na svetu. Razbijem jaje. Odvajam belance od žumanceta. Kod mene će biti najbolja kajgana. Dalje uzimam špric i sakupljam belance. Sad ga sipam u tiganj. Zatim treba napuniti špric žumancetom i dodati ga ovdje. Gotovo. Šta? Gorimo? Joj, sad ću ugasiti, ne brinite. O ne, moja kajgana je izgorela. Ali imam ideju. Kečap uvijek pomaže. Ups. Sad je sve u kečapu. Dođi kod mene, utešit ću te. Moje remek delo je skoro spremno. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Prijatno. Joj, kakav je to užas. Ne, neću to da probam. Bolje da sklonim to što dalje. Ovo jelo je mnogo bolje. Probat ću ga. Uj, mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Možda će ovo biti ukusno i izgleda slatko. Sad ću probati. Wow, to je baš lepo. To sam i htjela. Baš mi se sviđa. A biram kajganu šefa. To, hvala Margo. Devojke, hajde da igramo žmurke zajedno. Hajde papir, kamen, makaze, ko će da traži? Amanda, ti tražiš. Sad ću se tako sakriti da me nikad nećeš naći. Mislim da me niko neće naći ovdje. Osim pauka. Jao, baš je jezivo ovdje. Pitam se šta je u tim sefovima. Tako su lepi. Da vidimo. Ajoj, u pomoć. Krećem da tražim. Gde su svi mogli da odu? Opa, Phoebina frizura ju je odala. A gde je Mike? Ne znam. Hajde zajedno da tražimo. Osjećam da se dio ovoj ostavi. Oho, nikad nisam bila ovdje. Koliko ovdje ima zanimljivih stvari. Phoebe vidi, tu je 3 sefa. Možda se Mike sakrije u jednom od njih. Znam da zvuči glupo, ali hajde da preverimo. Hajde. Da vidimo. Ne, to sigurno nije Mike. Ovo je moja omiljena čokoladica Kinder Bueno. Hajde prvo da jedemo, onda ćemo nastaviti da tražimo. Možda je u ovoj kutiji. U pomoć! Jao, očigledno ovu kutiju dugo nisu otvarali pre nas. Ostaje da proverimo zelenu. Oho, našli smo Majka. I čeka nas super challenge. Znala sam da će dobiti nešto ukusno. Jo, šta da radim?
Nadam se da flaša neće eksplodirati. Dobro je. Zašto tako dugo? Vreme da i ja otvorim sef. Slika govori da me očekuje nešto neprijatno. Kaka na sefu nije prevarila. Mrzim limune. Mike, a šta je kod tebe? Opa! Ja imam oblak. Izgleda da će biti kiša. Ali neobična nego slatka. Pogledajte, da li ste nekad vidjeli kišu od Skittles bombona? Nisam ni ja. Blago meni. Phoebe, zašto ne piješ kolu? Kakva brzina. Bilo je ukusno. Joj, izgleda da će sad biti nešto. Od toga su u celoj zgradi pukla sva stakla. Izvinite, nisam htjela. Kako te nije sramota? Ljudi te gledaju. Prestani da gunđaš. Ama da, bolje jedi svoje limune. Jao, nadala sam se da ste zaboravili na njih. U redu, znam. Da bih ih lakše progutala, moram ih piti, a ne jesti. Možda limunov sok neće biti tako loš. Postoji samo jedan način da saznam to. Da probam. Hej, pazi šta radiš. Amanda, sad ćemo ti mi doći. Ne derite se, i bez vas mi je teško. Ajoj, kakav užas. Jo, ali za vas je to besplatan tuš. Zašto se završila slatka kiša? Tako je bolje. A zašto samo Mike dobio ove bombone? Biće dovoljno za sve. Hej, šta to radiš? Daj mi tanjir. Sad je to tvoj novi šešir. A ja ću ukrasti ceo oblak. Kako mi je to dosadilo. Prestani da diraš ono što pripada meni. Jesi htjela bombone? Eto ti. Joj, kako boli. Mislim da sam i ovog puta imala sreće. Mogu li da budem prva? Wow, nisam znala da mogu dobiti novi iPhone u sefu. Od sad ću imati najlepše slike. Majka Amanda, osmijeh. Hej, šta to radiš? To je za uspomenu. Vreme je da saznamo šta se nalazi u vašim sefovima. Zašto neko dobije iPhone? A ja ovaj smrdljivi luk. Fuj. A šta je kod mene? Čudno. Nemam 5 godina. Šta da radim s ovim lutkama? Ali izgledaju stvarno cool. Mogu da se igram? Šta se dešava? Moja ruka ne osjećam je. Shvatila sam šta ću mi ove lutke. Prijatelji, sad mogu upravljati vama. Da vidim šta još ima u mom iPhone-u. Phoebe, ruke gore. Čudno, ali i ovako sve vidim. To još nije sve. A sad potresi rukom. Ovako. Oho, nisam mislila da je to tako zabavno. Jo, to je novi iPhone. Vidi šta si uradila. Razbio se. Ali nisam namerno. Mike, hajde, jedi svoj luk. Muka mi je samo od njegovog mirisa. Ne, neću da ga jedem. Jedi. Rekla sam da jedeš. Neću. Onda ću morati da pribegnem lutki. Sad ćeš morati da zagrizaš taj luk. Ne. Odvratno. Već osjećam kako se taj miris širi po celoj sobi. Majka, da li si znao da možeš jesti i udarati sebe po glavi istovremeno? Nisam znao i ne bih to hteo da znam. Kakav užas. Prestalo je. Amanda, ne diraj više ove lutke, dosta. Nisam mislila da je to tako zabavno. A sad, društvo, hajde svi da plešemo. Brže, brže, brže. O, da. Jo, sada sam izgubila lutke. Gde su? Sad su kod nas. Samo sam htjela da se igram. Ovaj put me očekuje nešto zabavno. O, da.
Obožavam čips. Vreme je za ručak, ali kako da otvorim ovo pakovanje? Nemam dovoljno snage. Ovako. Sada Amanda može jesti čips sa sebe. Nadam se da ću dobiti nešto ne mnogo gadno. O ne, zašto nemam sreće? Mrzim brokoli. Mike, hoćeš da probaš moj čips? Da, onda zatvori oči i otvori usta. Što? Fuj, odvratno. Kao da sam žvakao travu. Nije smešno. Phoebe, a šta ti imaš u sefu? A kod mene ovaj ljubičasti šešir. Jo, gde je ona? Čudno. Ne razumem šta će mi. Običan šešir. Oho, ne. Nevidljivu kapu sigurno nikome neću dati. Mike, vreme je da isprazniš tvoj tanjir. Ali ne želim. Moraš, Mike. Fuj, dosta mi je. Nemate pojma koliko je to gadno. Onda ćemo te mi nahraniti. Jao, zašto ste tako okrutni? To je najgore mučenje koje sam mogao da zamislim. Već osjećam kako smrdim iznutra. Jao, sad ćete i vi osjetiti. Mike, to je odvratno. Trebaju nam gas maske. O, zašto meni niste ostavili? Neću ni ja da mirišem to. U stvari, miris je nestao. Vazduh u sobi je ponovo svež. Amanda, vreme je da pojedeš čips. Slažem se, taman sam ogladnila. Ja, oduševljena sam. I ja bih htjela da probam. Skloni ruke. Cicio, ako ne želiš na dobar način, pričat ćemo na loš. Oho, nisam znao da čips može da leti. Ili to je sve lukava Phoebe napravila. Znamo da si to ti. Pa šta sad? Bitno je da sam probala čips. Kako me nervira taj glupi šešir. Hej, gde ćeš stani? Gde mi je šešir? Jao, sad nikad neću naći ni šešir, ni svog psa. Prank sa stolicom nikad neće ostariti. Subscribeujte Barada da ne propustite nove zanimljive i uzbudljive challenge. Sa nama je uvek zabavno. Prvo što želim, to je Coca-Cola. Nadam se da me nećete razočarati. Šta kažeš? Kola to nije zdravo. Lako, to nema šta da se sprema. Treba samo uzeti običnu kolu. Ja hoću da je otvorim i da probam. Mislim da se Emma neće naljutiti ako uradim to. Ukusno. Mnogo volim kolu. Jo, sve sam popila. Znači ipak ću morati da je spremim. Dobro. Stavit ću u šerpu nekoliko čokoladica da bi se istopili. Ovako. Odlično. Dalje. Juj, kako boli. Opekla sam se. Unuko, moraš imati specijalne rukavice. Uzmi da se više ne bi opekla. Hvala, bako. Dakle, sad ovu tečnu čokoladu treba sipati u flašu da bi Emma mislila da je to obična kola. To nije sve. Sad mi trebaju M&M's bombone. Samo kako da ih otvorim? Jao, trebaš skinuti rukavice. A, tačno, hvala još jedno, bako. Otvaram pakovanje i sipam bombone u flašu. Verujem da je to ukusno, ali uopšte nije zdravo. Deca ne smeju piti kolu. Ja ću koristiti borovnicu i med. Kada pomešam to, ispašće nešto mnogo ukusno. Sipat ću što više meda. A bitno je sve to dobro izmešati. Ovako. Odlično.
ali to nije sve. Sada flašu treba staviti u frižider da se ohladi. Dok čekam, mogu nastaviti da pletem. Ma to su sve gluposti. Ukusno piće se pravi od sasvim drugih sastojaka. Prvo ide roze Nutella. Baš je lepa. Znam da Nutellu vole svi. Od nje ću napraviti odličnu jestivu flašu. Sad unutra mogu praviti šta god poželim. Naprimjer, mogu napraviti torticu od šlaga, jagoda i kora. Sad treba svu ovu lepotu skupiti. To je to. Prijetno! To je previše teško. I kod mene je čokoladna kola, ali bilo je mnogo lakše napraviti. Čekajte, a gdje je baka? Gledajte, dok sam čekala isplela sam prelep džemper. Jo, moja kola je sigurno već spremna. Idem sad kod unuke, da ću joj da proba. Jo, šta mi je? Zaboravila sam na etiketu. To je to. Pa, vreme je da probam vašu kolu. Prvo ću probati ono što najviše liči na pravu. Izgleda da ima nešto u njoj. Nadam se da je to nešto ukusno. Wow, to je čokoladna kola. Cool. Ovdje su i moje omiljene bombone M&M's. I veoma ukusna čokolada. Sviđa mi se. Sad ću da probam dve ostale kole. Da li ću uzeti ovu kolu u sredini? Wow, unutra je nešto gusto. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Oho, ovo liči na neki sirup. Med sa borovnicom. Baka zna šta najviše volim. Pa ostao je posljednji kandidat. Sad ću probati ovu glamuroznu roze kolu. Oho, izgleda da se unutra nalazi neka torta. To ću saznati kad isečem flašu. Oho, to je stvarno torta. Baš je ukusna. Šef Rosie je pobedila u ovoj rundi. Čestitam. Bilo je očigledno. Nisam uzalud izabrala profesiju kuvara. Ovaj put morate spremiti hamburger za mene. Hamburger? Naravno, najbolja sam u tome. Šta? Hamburger? Ali to nije zdrava hrana. A Suzy čak ni ne sluša. Pa dobro, imat ćemo manje konkurencije. Za početak treba spremiti pljeskavice. Spremit ću je sama. Sa ljubavlju prema unuci. Ko će još osim bake napraviti pljeskavicu u obliku srca? To je to. Sad ću ispržiti. Uskoro ću se vratiti. Pa šta sad? Ja ću sama napraviti ne samo pljeskavicu, već i lepinje. Osim toga, svaka lepinja će biti različite boje. Emma sigurno nikad nije jela tako lepe i šarene hamburgere. Sad samo treba ispeći lepinje uz pomoć brenera. Ovako. Jao, moja pljeskavica miriše prelepo. Emma sigurno neće moći da odoli. Miriše stvarno cool. Čekajte, šta? Već treba da spremamo? Prokletstvo, neću stići. Morat ću da naručim hamburger iz McDonald'sa. Emma ga sigurno voli. Dobro je što hranu iz Meka tako brzo dovoze. Od svih ovih sastojaka ću napraviti svoj hamburger. Ako bude u prodaji, neka se zove Suzyn hamburger. Mislim da će Emma biti oduševljena. Kako neko može biti oduševljen brzom hranom? A mnogo bolje je hamburger od šefa. Takvi hamburgeri Emma sigurno još nije probala. Uložila sam dušu u njih. Pogledajte kako su lepi. A zar hamburgeri moraju biti lepi?
A bitno je da budu ukusni. I zapravo duše je malo. Treba spremati hamburger s ljubavlju. Ja dobro poznajem svoju nuku. Ona može spremiti sebi hamburger koji voli i bez mene. Odakle da počnem? 1, 2, 3, 4, 5. Idem da jedem opet. Probat ću prvo ove lepe hamburgere. Nadam se da nisu samo lepe, već i ukusne. Da, nisu loši. Ali jela sam bolji. Dalje ću probati ovaj. Šta? Kakva je to gomila? Da li moram sama da napravim hamburger? Ne, bako. To si ti trebala da uradiš. Wow, ovaj hamburger mi se mnogo sviđa. Nadam se da nisam veliki, već i ukusan. O, da. Kao da je napravljeno od svega što volim u McDonald'su. Ovo je definitivno najbolji hamburger u ovoj rundi. Suzy, čestitam na pobedi. O da, ja sam rekla da Emma mnogo voli hranu iz Meka. Jeste li spremni za još jednu rundu? Ovaj put morate spremiti palačinke. Lako. Već puno godina spremam palačinke za Emu. Sigurno znam koje ona voli. Prvo ide brašno. Inače imam najbolje brašno. Treba ga promešati sa jajem i mlijekom u dubokom tanjiru. Od toga će ispasti odlično testo. Mešati rukom je prošli vek. Danas postoje posebni uređaj za to. Treba staviti sve sastojke u činiju. Jo, samo što ja ne volim baš mlijeko. Kola je mnogo bolja. I zapravo što ne bih stavila u testo sve što Emma voli? Naprimjer, bombone Skittles. A još chips Doritos. Ni malo marshmallova neće škoditi. Da, sad to sve treba izmešati. Ovaj aparat će mi pomoći da uradim to. Sigurna sam da će to biti odvratno. Ja sam, za razliku od vas, napravila savršeno testo za palačinke. Već je veoma ukusno. Sad ga treba staviti u špric, uz pomoć kojeg ću ga sipati na tiganj. Napravit ću puno malih palačinjaka. Izgleda da se baka smorila. Hej, jeste li sa nama? Jao, nešto sam se zamislila. Vreme je da počnem da pečem palačinke. Emma mnogo voli medvediće, tako da ću napraviti palačinke u obliku glave medvedića. Wow, nisam znala da je to moguće. Ali zašto se tako mučite? Ja ću samo sipati svo testo u tiganj. Malo sačekati i to je to. Suzy, tvoju palačinku čak ni psi neće jesti. Moje palačinke izgledaju mnogo bolje. Postaće još ukusnije kad dodam sveže jagode i slatku bananu. Osim toga, bit će ih mnogo zgodno jesti, jer ću ih nabosti na štapić. I ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Učinit će moje jelo još slađim. Priznajem, to nije loše, ali Emma će ipak izabrati medvediće. Pogotovo ako ih polijem šlagom. I napravit ću male nosiće od borovnice. Baš su slatke. A uz pomoć čokoladnog sirupa ću napraviti odlične oči. Šta? Jeste li već završili? Kako to? Zašto se moja palačinka zaglavila? Emma, hoćeš moći da je probaš ovako? Jao, kakvo je to čudo. Prijatno, Emma. Jao, kako je sve lepo. Osim treće palačinke. Šta je to? Izgleda kao da je već neko jeo. Odvratno. Ovo sigurno neću jesti. Smrdi na nešto. Fuj. Želi da me ubije? Ne, to ne valja. Dobro, probat ću ove male palačinke. Wow. Baš ukusno, mnogo mi se sviđa. Ostali su samo ovi slatki medvedići.
Pogledajte kako su slatke. O da, još su i mnogo ukusni. Bako, stvarno praviš najbolje palačinke. Čestitam na pobedi. To, ja sam rekla da najbolje poznajem svoju unuku. Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džuzbol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džuzbol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džuzbol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili
to želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. O, da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. O, ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. O, super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. A zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo. Može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću seći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. Ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da,
A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? A zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivian, probaj! O, da, naravno. A, hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na obla. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Sad čekajte, je li to Doritos? Iju, to nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno! Takva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super! Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow! I ja imam barbiku. Tako je lepa. Ima prelepu crnu haljinu. O, moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley! Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne! Moja lutka će stajati ovdje. Eto ti! Oho, šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool! Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo. Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? O, došla mi je ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog Kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? A možeš i meni tako napraviti? Molim te. Ja, dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu s sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. O da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Oho, ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallovom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, a ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno.
A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu pod štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. Odlično. Ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Pop Rocks. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu. To je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. A niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. A Miley, sad ti. Cool. Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu i jednorog od njih. Baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi da. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovde. O, da, prelepo. Pravi užitak.
O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, upravu si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatku posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je, sve su pojeli. I sada imate tako velike stomake. Jako ste smešne.